Dobro večer. Dobro večer. Ja majci Uroša Mijalkovića, obično kad razgovaramo, da li u šali ili u zbilji, kažem ponosna majka. Ovo ću reći i vama, vi ste majka Uroša Jovića i pretpostavljam ponosna majka. Pa svakako, kao i svaka majka uspešnog sportiste. Mada kažem, Uroš je suviše skroman dečko da mi jednostavno to prvenstvo doživljavamo i sve to što radimo je zbog njega, jer on to voli, zaista uživa u tom sportu, tako da još uvijek nismo u nekim, da kažem, nekoj situaciji da smo mnogo, eto, kako bih rekla, da mislimo da će sad on biti neki Đoković i tako dalje, jednostavno... Ne treba ga tim opterećivati. Da, jeste. Sve neka ide da, korak po korak. Tako je, da, on zdravo živi, bavi se sportom, primjer da bude i drugoj deci, da jako puno znači da se deca bave bilo kojim sportom, on je odebrao tenis, bilo koji sport, i naročito sad u ovo vreme kada zaista su deca više posvećena tim nekim računarima i igricama, Uroš nema toliko vremena za to. To je važnije od svih medalja. Jest, tako da, eto. Da budu zdrava deca. Jeste. A sa druge strane, i jako mali je krenuo, da kažem, da se bori, jer ipak to je individualni sport i čovjek sam treba da postigne neki rezultat. Obično ga ja pratim na tim turnirima, zajedno doživljamo te neke poraze i pobede, ima tih trenutaka kada jednostavno neće, ne krene, tu sam ja, moj pogled njemu je dovoljan. Tako. On je dobro dete, osjetljivo je dete, malo pre kad smo razgovarali, meni su krenule suze, ne znam njemu kako je bilo, kako on doživljava i pobede, a i poneki poraz, odnosno kako i majka doživljava. Pa znate šta, on je jednostavno nekada u nekim situacijama je, da kažem, u nekom izgubljenom meču i u stanju da se vrati. Znači, veruje u sebe, u tu neku svoju igru i u principu pre svakog meča... To je novakovska energija. Pa verovatno. Ima li toga? Pa verovatno ima, da. Kažem, on je dosta pozitivan i jako je stabilan u glavi. Znači, bilo je trenutaka kada je gubio meč, međutim, što bih ja rekla, vraćao se iz mrtvih. Tako ga i mnoga deca sa strane posmatraju i vole tu njegovu osobinu i primjer je čak drugoj deci da je jako pozitivan i da jednostavno uvek bori se do zadnjeg poena. Ali on ima samo 12 godina. Da, ja kažem, i dobro jako je dete. Mali. Jeste, jako je mali i taj sport mu je baš dosta na neki način omogućio da pruži u stvari da se bori, da shvati da je život stvarno jedna borba, sada je taj sport, sutra će možda biti... To je to što sport daje. Jeste. Sutra će možda biti borba u braku, borba na poslu, bilo čime da se bavi. Ja bih volela da on i dalje igra tenis, mislim, sad pa vidjet ćemo. Gradi klub odvoje, da, dobio stipendiju, ovdje u klubu je. Međutim, pretpostavljam da je najveći teret na roditeljima, finansijski. Jeste, naročito kada idemo na te međunarodne turnire. Međutim, Uroš, s obzirom da je reprezentativac Srbije, i znači za decu do 12 godina na tim međunarodnim turnirima i ETA turnirima, znači koji su održali ne samo van nego i u Srbiji, Uroš imao znači hospitalite, za dete je besplatan smeštaj i hrana. S tim, kada smo sa strane, isto ima taj hospitaliti, moram da kažem da su zaista tu odličani smešta, znači to su hoteli, stvarno se maksimalno svi trude da to deci pruži. Opremu, hrana, sve ostalo. Da, znači... To je sve vaše. Jeste, sve naše, s tim što je Uroš pre mesec i po dana dobio sponzorstvo od HED-a i to je, kažem, opet trebalo puno godina da bi on to dobio. Znači, na osnovu tih rezultata dobio je išli smo, znači, u Beograd, sklopili smo ugovor na dve godine, dobije neki deo opreme, znači dobije tri reketa, dobije njihov beg, ne znam, žice koje su jako skupe, to je jednostavno, da kažem, osobno sredstvo ko ne bi mogao. Ako vam nešto, recimo, značite jedan kotur koji je reda veličine 120 eura. Da. Moram da vas pitam, bez nauke, bez onog dela koji je ozbiljan, kada je pristup u pitanju razvoju, bez toga se ne može, da li konsultujete lekara, psihologa, nekoga u ome, jer će to biti neophodno u jednom trenutku?
Pa, znate kako, što se tiče lekara, znači oni imaju na šest meseci obavezne lekarske preglede. Znači... Ne mislim na preglede, već uopšte ovako, oko ishrane, oko svega, neke savete, kako to organizujete? Pa, da vam kažem nešto, još uvek nismo imali da kažem neke ozbiljnije razgovore sa nekim lekarom, jer oni smatraju da je on u razvoju, znači da treba, a Uroš je zaista... Pa na to mislim, zato vas... Da, Uroš je znači... On sad raste. Raste, da, da, on je, evo recimo... On je ovako broj... traži i vitamine i dobru hranu, a kamoli sa ovim trošenjem, naporni su mečevi. Naporni, pa da, kako da ne, ali... Znači, kažem, on je odličan što se tiče i hrane, nema neku specijalnu ishranu, unosi dosta voće, to je ono što je naročito na tim mečevima insistirio da se jede banana. Tako da, a što se tiče razgovora nekih sa psiholozom, imali smo ranije, znači možda je njemu ipak trebalo vremena, ne mogu kažem da on sad nešto sazra. Da, ali on ipak se sad formira, da. Baš tako, znači on je skoro... Njega će i pubertet ako već nije. Verovatno, da, ali uopšte i po prirodi smirenje, znači i jako je emotivan, naravno desi se i kad izgubi neki meč, da krene tu neka suza, ali to nije neka agresivnost ili nešto, to je sve nešto što je deo njega, što on to... Da, Turska je za nama, Turska je kriva za ovaj poziv, za ovu predivnu vest koju smo dobili. Da. Dakle, on se sada sprema za Kinu, neće učiti kineski sigurno, ali će u svakom slučaju sa nestrpljenjem očekivati taj susret sa Novakom, a to sigurno za vas mnogo znači. Pa kako da ne, prvo kada nam je ovaj trener rekao za taj poziv koji on dobio, mislim, Uroš prvo nije ni poverao. Stvarno je to nešto što, ne znam, kako bih rekla, jednostavno želja možda milion dece u Srbiji šire da upoznaju Novaka, kamoli da budu tu u njegovoj blizini. On naravno sa nestrpljenjem očekuje to. Ali evo vidite sami da on to jednostavno... Jeste, on da, ne razume, njegova detinja glava još to ne može da obradi. Jeste, da, da, on je čak, kaže mi, kad je bio sa reprezentacijom u Rumuniji, znači kad su bili, on je upoznao i ovu Simonu Halep, isto on je nju upoznao, ne znam da li je rekao, ali nije od dece koji će sad uporno o tome da priča, znači njemu je to jedno lepo iskustvo i on je voleo pratiti njene treninge, ali jednostavno još uvijek je, što kažete, možda detinja, sto razmišljao, ma koliko mi mislimo da je on zreo, ipak je to. Vraćam se početku, ponosna majka, vi se zovete? Ivana Jović, Zoran Jović. Imate još djece? Da, imamo stariju čerku, 17 godina. Ona dotiče sport po nečemu ili... Ona je krenula sa tenisom, znači on je počeo, u stvari, video je nju, ona je kad je bila ona zimska škola sporta, ona je isto trenirala tenis, posle se bavila odbojkom, sada nažalost ne trenira ništa, ali eto, ona je možda... Bodri. Bodri, bodri, da. Bodri, mada ne ide sa nama na turnire, ali bodri. U kinu nećete. Ne, ali možda i bolje da ide sam, kažem, opet je, imaju oni tu trenera. Jeste bili u Turskoj? Ne, ne, ne. Znači, oni su imali selektore, to je ipak, da. Evo i kažem, i to je nešto, to su ipak mala deca, ipak je on tamo... Dati ih u tuđe ruke? Jeste. I brinuli ste se, čuli dok je... Pa kako da ne, da, bili smo na vezi na ovom Skype-u. Ipak je, makoliko da znaš da neko brine o njemu... Ja vam pružam ruku i čestitam. Hvala puno. Samo napred. Hvala. Čekamo vreme kada će Uroš Jović biti Novak Đoković. Hvala puno. Samo napred. Hvala, još jedno.